evo da vidimo kakva je situacija, koliko ima stepeni u gradu Beogradu, kakva je situacija na ulicama, ali i u saobraćaju. Evo vidimo da se Marta zabundala, što nam može možda nagovestiti da je napolju ipak malo hladnije. Marta, dobro jutro. Dobro jutro i tebi, Kruna. Dobro jutro, Ognjene. Pa jeste hladno. Trenutna temperatura je 4 stepena, a maksimalna dnevna koja se danas očekuje je 10 stepeni. Možda nije toliko hladno koliko sam se ja nešto nazimila ovoga jutra. Što se tiče situacije u saobraćaju, saobraćaj se odvija najnormalnije. Jedino što nas u popodnevnim časovima, s obzirom na to da je petak i da je poslednji dan u radnoj nedelji, očekuje znatno veća gužva na izlazu iz našeg glavnog grada, to je standardna priča, kao što nas i u nedelju očekuje povećan intenzitet saobraćaja. Za sve oni koji žele da odu negde na vikend, savjetuje se da voze oprezno, pogotovo na teritoriji Zlatibora, gde je još uvek sneg i gde su još uvek smetovi i brojne kuće su ostale bez struje i dalje. A što se tiče dešavanja u našem glavnom gradu, danas je večiti derbi sa početkom u 19 časova, ali nešto više o tome pričat ćemo u narednom satu sa mojim sagovornikom, tako da to je jedno od glavnih dešavanja u našem glavnom gradu večeras, pa i zbog toga se očekuje veća gužva, jer dolaze svi ljubitelji fudbala i svi ljubitelji ova dva večita rivala. Mi ćemo vas naravno izveštavati i o tome i navijete za vaše timove koje volite. Toliko u ovom uključenju studio. Hvala Marta, hvala Ognjene. Čujemo se sa vama nešto malo kasnije. Mislim da je Marta iznala ono što će svakako obeležiti današnji društveni život u Beogradu, a to je večiti derbi između Partizana i Zvezde sa početkom u 19 časova, što znači da bi svi trebali da izbegavamo barem taj deo Voždovca oko Marakana i naravno Autokomandu već negde od 6 časova popodne. Hvala vam, drage kolege, što ste nam dali ove detaljne izveštaje sa ulica naših gradova.